Pica, e ja direkt se ti kad spasnjaš. Vi kao da ste znali. Ti ćeš jutro da te ja u 1 evo, znači prvo to plana koja ja poraš. Prvo da kažeš da to ti je dugo. Majo, od sada se uvorimo. Ništa da se uvorimo. Da smiju što po metru nikad. Majo, od sada više te papite na nema. Ti to svi mi propu. Ovo je što trebamo na koja se prate. Ovo je odlično. Ništa prijavljeno.